Ovo, e moja ti, vidi kakvi je, odi, kako se zove Ovan? Ovan. Beli, ovaj Ovan ima 500 kila. Evo vidite kakvi je to, kod jedne žene od Dervente, ona je valjda od iz Drijena, mislim da je. Vidite koliko ima. Vidite. Kažete ako iko ima ovako govna. Vidite ovo. Milina, vidi ti. Beli, neću ja tebe, nisam došla da te kupim, ne boj se. Pa neće on, da. Lupio, neći koliko ono uče tamo. Eto, vidite, ovo je ova žena što ga odranila, ljudi Boži, evo je tamo, vidite. Vidite, svaka čast za odranjivanje, svaka čast. Dolazi jedan ovdje, neće da radi ništa, samo gleda u nju. Evo ga. A da, da je bo. A vreda, nimo. Treba. Pravo ta.